Dobroveče, poštovani gledalci. Moje ime je Tina Milanović. Vi gledate emisiju Komentar i um, poslednju emisiju u ovoj godini odlučila sam da posvetim jednom opuštenom razgovoru sa Vladimirom Đukanovićem. I neka sam i poslednji. Ne da će biti zanimljivo. Pa ne, nisi to. ti poslednji. Ja ću neću ja da pričam o ti, pošto se ipak dugo znamo. Mene samo zanima, pošto si rekao da nećeš da gostuješ više po televiziji i da pričaš kako sam, sam uspela uopšte da te nagovorim, pošto nisam svesna uvek da si tu. Nije da, da, neću, mislim, nego generalno ja sam to malo ono redukao. Ovaj, pravo kažem, mislim da sam dosadio Bogu i narodu. Pa tako onda ono, kad je nešto eto baš važno, bitno, nemam pojma, ja, kad se u stranci dogovorimo, ajde onda ono, odem, ali ovako generalno nema neke pretrene potrebe. Imam svoju emisiju, pa šta će mi više? Mislim, iskačem sa svih ekrana, još malo iz pegle, iz frižidera ću da krenem da iskačem, tako da. Pa dobro, i društvene mreže, ja mislim da su sada kod tebe ograničene, nije sve, nemaš, valjda imaš Twitter, ili tako? Ili ne, nemaš više, Twittera, ne, imaš nema Facebook? Nema više Twitter, skinuo sam se sa s Twittera i to je onako, mora da priznam, uh, opasna, opasna stvarčica, to je gore nego droga. Uh -huh. I pravo da vam kažem, evo već lečim se <laughs> nekih meseci, nešto dana, osjećam se mnogo bolje, vedrije, raspoloženije, pokušavati uopšte na toj društvenoj mreži, govorim konkretno Twitteru, bilo šta racionalno raditi, probati da vodiš neki normalan razgovor sebe, prezentovati bilo šta, to je nemoguće, to je na, kako to danas klinci kažu, hejterska mreža, I tu osim onako zaista stvaranja užasne tenzije, onda pritiska koju imate i, i, i ne, neverovatne mržnje koju pokupite u sebi, ništa drugog tu nema. Tako da mi je mnogo onako, drago što sam se skinuo sa te mreže i nemam namer uopšte tamo se vraćati. Tu je e sad, Facebook, Instagram i to je to. Pa da, trebalo je ovo, izražiti te komentare. Ja sam pratila neke ovako kad, kad stignem pogledam, ali to su stvarno, to nisu bezazlene pretnje, to su ozbiljne pretnje koje pa negde trebalo sve. i procesuirati. Pa ima tu svega, ne, naše tužilaštvo to ne procesuira. Zašto? Ja razumem čak stav ti kolega iz VTK, tužilaštva za tehnološki kriminal. S obzirom da je naša apelacija, sud je stavao stav na stanovište da su, da ne, neće uopšte time da se bavi tim, kao pretnjama preko interneta, otprilike, osim ako to baš nije ono nekih pedofilija mm -hmm. ili ne znam šta. I onda, u principu, ovo kažu, to je slobodno izražavanje stava. Sad nekomu preti da će da... Vam pobije porodicu, da ne zna šta radi, ali to je slobodno izražavanje stava izgleda. Meni su to objašnjavali da je taj jedan, a, on je kao neki novinar, voditelj, šta li je, pa on je pretio, a, rekao mi je, kaže, nećemo ti dva puta reći i na ražnju ćemo te peći, to. E sad, ispalo je kao da to nije on rekao, nego u množini pričao da će oni mene mm -hmm. da rade i onda mm -hmm. oni nisu baš mogli da to, mogli da to podredu. Jedin ovaj, pod nekakvu njegovu pretnju prema meni, nego je on to, to stavio onako kao slobodu izražavanja da će da me na ražnju peku jednog dana i šta da radite, mislim. Pa ja sam videla čak jedan komentar koji, gde se jasno navodi da oni znaju gde živiš. Ne, Kaže, ma... Juri ćemo te ne znam lasom po banjici. Mislim, stvarno je ne, imao sam svašta... odvratan komentar ne, imao kada s... padne vlast. Ma, imao sam svašta. A što, a kad padne vlast? Evo sad Eto, imate da. priliku. Ne znam zašto... To su, ove... ma ljudi da znaju, ti, ti idioti preko društvenih mreža, mislim, izvinjam se što ih ovako nazivam, ali to su ljudi koji su uglavnom kukavice i uh -huh. koji uh -huh. glume internet huligane. Onda oni tako sede iza računara i... Uh, služe da, da vas poremete i da vas destabilizuju, zato što svako normalan čita to da kada vam neko napiše da će vam siluje ženu, da će vam pobije decu, da ne zna da, da će zato da vas kažem, kolje, da ovo da ono, a ima takvih budala, svašta su to pisali, onda naravno ne možete kao čovjek od krvi i mese normalno na to da reagujete i onda ako uđete u takvu vrstu rasprave, to je pakao potpuni. Tako da je bolje da se sa toga skineš. A, I onako Twitter prati 250-260 hiljada ljudi u Srbiji, ne, nebitna brojka. Problem Twittera je samo zato što on kreira vesti u Srbiji, to je ono što je velika muka, ali sve ostalo je potpuno nevažno i nebitno i a, pravo da kažem, baš sam srećen kad sam otišao sa te glupove društvene mreže. Kažem, Instagram, Facebook, onda je to nezgodno Ljud za jednog novinara je to, to je to. da nema društvene mreže, obzirom da si javna ličnost, da se dugo baviš političkim novinarstvom negde. Živjeli smo dugo godine bez to... toga, ali tako? I odrastali bez toga? Ne, Absolutno slaže se se slažem da se ja pitam, ja isto to ne bih. Pa slažem ove... se, danas postoji to pravilo kao ako, ako nisi na društvenim mrežama, onda ne postojiš. Kao ali... da te nema, ili ako se ne fotografišaš neku događaja kao da nisi ove, ni, ni bio. Ali, ali nekako sam se ono, umorio tih... Ja, inače, to ljudi i ne znaju, ja ne, ne volim ni te prijeme, ni te događaje, ni da, ne znam šta. Da, to sam posebno trebala ti pitan. Jo, što, što da, je bila je poruka, ja nemojte me zvati na prijeme. Znači, ako su mi molim ljudi vas, stvarno vas, prijatelji, novogodišnje. ne, ba, ne novogodišnje, generalno, ovaj, znate, ja baš biram kad moram da odem. Eto, odem nekada u, Ruskom Rusku ambasadu, mm -hmm. kod njih odem, onda ne znam tako kada je nešto veoma važno. Recimo, često se kod nas Pa oni mogu to stranci... da pravnuti kao diskriminatorski pristup. U Ruskoj ambasadu, a recimo... Pa ne, ne, tako, ne, Ameriku. pa ne, ne zato što recimo poznajem te ljude, pa aha. a i drugo, okupe se tamo ljudi, a neki način koji su i moji Epo, nekako isto mišljenici to... i lepo mi je s njima da se družim. A, a i to je opet neko poštovanje prema Ruskoj državi. A kod ovih drugih, pravom kažem, išao sam na, eto, kada recimo ambasada Irana jednom pravila, tu sam išao, išao sam na primu nemačku ambasadu, mm -hmm. to mi je bilo jako zanimljivo, hteo sam da vidim. Na primer, često se prijavite ona grupa prijateljstva sa Amerikancima i sa Velikom Britanijom, malo nikada nisu pozvali, ne znam iz kog razloga. Ali eto, tako, tako nekada odem baš kada mislim da je nešto važno, bitno i trebalo bi da se ode da se porazgovara. Ali ovo kad zovu, recimo, ova javna preduzeća, državne firme, onda razna dru... privatna preduzeća, pa kaže, ajde, dođite, prijama, idi brej, ti prijem, pusti mi, nikad nisam volao te prijeme. Recimo, često mi zameraju stranci, Ja ovo kad gospodin Vučić pravi ove e, ova otvaranja svih tih puteva fabrika to je jako lepo, to je nešto zaista što je super. Ili kad e, imamo ove stranačke nekakve proslave, svetko ja to ne podnosim. Ne ne radi se o tome prosto e, ja znam da bi trebalo da budem tamo. I to jeste nešto što je veoma važno za Srbiju, ali ja Absolutno. to ne mogu protiv sebe, ne volim to. Ne podnosim to, mrzim te prime, mrzim to a, a, grupisanje a, a, ne zna, da moraš da budeš vidljiv, da staneš tu i tu po protokolu, da te snima kamera, što ja to ne podnosim, ljudi moji. Pa to je strašno nešto i veoma se teško borim sa tim. Kada znači, kad bi mogao nekako da postojiš ali senke, da te niko ne vidi, ma ne, da deluješ. Ne, ma ne, ja ono, kad god mi dođe tako neka pozivnica, zahvalim se, ali stvarno, stvarno, redko kad odem. Čak i ovako, ljudi, nemaju, ljudi nekada se iznenade, pa sad kad vas ne znam, ono, pozovu da im nešto pomognete i kao, pa znaš li tog i tog. Ja nima kad kažem, ne znam, oni misle da je njih lažan. A ja stvarno, većina ovih naših funkcionera, posebno po tim javnim preduzećima, lokalnim samoupravama, to, ja stvarno te ljude ne poznam, znači nikad im oči video nisam. Sad, kome vi to da objasnite? Kada ideš po prijemima, to, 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 ba, to je zato tako. a ne, a inače, je inače te prijeme, posebno te političke prijeme ne podnosim iz razloga zato što Tu imate toliko licemernog sveta. Ja inače tu licemernije ne trpim. Tu imate oni koji su došli radi nekog interesa, da bi ne znam iz kog razloga bili tu nešto viđeni. A onda vas lažno tapšu po ramenu, pa glumevam kao prijatelje i tako dalje, jedva čekaju da vi negde otprilike, ono poginete politički ili kako go, ne bili ovaj oni negde možda profitirali, pa jeste, šta da se lažemo, to je tako. I onda Dobre, ja taj licemer se smijem, zato što svet... većina ljudi znamo zajedno, to, pa negde i prepoznajemo pa ne, kome priča. Pa ne, onda taj licemerni svet, ja, ja to stvarno ne volim. Ovaj. E sad mora priznali i kod kuće, supruga, ovaj, često me to kritikuje, da li si vre normalan, kako nećeš da Postavljena da te pitam, apropo ovih preti, da li nek, nekaj da porodici dođe i kaže, ajde više ostaje tu politiku, e, izađi iz svega toga. Da meni, meni da nije suprug je iskreno koja daje stvarno nevjerovatnu podršku, ja ne znam, ja, ja mislim da je bio dao neko krivično delo uh -huh, prvi zbog uh -huh. toga. Jer on, ona je ta koja vas ono smiruje. Kaže, ajde, pusti to, verujući smo ljudi, Bogu se pomoli za te koji to rade i onda me tako smiri. Imao sam tu situaciju kada su me onako verbalno napali u smislu psovanja kad sam prolazio sa decom. Ad, idete sa decom, vidite, imam troje male dece, prolazite vašim krajem i sad neko sa štanda vam dobacuje, pljuje vas i psuje iz ne znam kog razloga. Čekaj bre, imaš li ti nekog poštovanja, nekog morala? To se nikada ne radi ni prema kome posljedno kad je sa decom. I sad stvarno, ja sam se razmišljao da je bilo kad sam došao do, do stana i ostavio decu, da li da se vratim, da idem da ih išamaram, da ih pobijem, da ne znam šta radim. Međutim, stvarno suproga, onako da tu ne je ni slučajno. Stvarno, može da napraviš ozbiljne probleme. I mislim da većina tih likova, koja to rade imaju zadatak da, da, da vas isprovociraju. Jer znate šta, neko će reagovati, svi smo od krvi mese. Nekom ću da zavalim šamarčinu, udarim ga pesmicom ili već ne znam kako, a onda oni to snime i vi ste uništeni. Ali ti nikad ne pada na pamet da prestaneš da pričaš, da pišeš, ne, ne, da se ne, baviš ne, ne. politikom, ne, znači ne, ne, samo ne, da se nekako odbraniš na neki način. Pa, da mislim da, bi... da se bavim politikom, čovek koji se ne bavi politikom, Dobro, ne moguće biti apolitičan da u Srbiji. Da pa ne, ne, prosto na neki način tako, je idiot. Znači, zaista. Znači, ne bavim se politikom, pa onda se politika bavi vama. Znači, mora da pratite, mora da budete u toku. Sad, da li ćete vi nešto aktivno doprinositi, biti na nekoj funkciji, to, to više manje, mislim. Ali svako u, u državi, kom bilo kojim poslom da se bavi, mora da se bavi politikom, zato što mora da pročita šta se zbiva u njegovoj makar oblasti i kakve se tu političke odluke da, donose. se zbog ličnog govori, da. o, ovaj Stali smo kod toga da su Maja te pita zašto ne ideš na prijeme. A, jest, da, ovaj... Da, da li si lud, mislim, to, to nije mislim, normalno. To je redak slučaj. Joj, mora da prizna da to zna da često da bude, da, da, da bude ovaj, ne, onako malo, malo i Ona uh, svata shvata da ja tu ne volim, ali opet s druge strane čeka javna si ličnost, ne možeš da ne odeš. Znači. Pa onda ona me to ubeđuje. Pa i kako da se ono obučeš? A ja inače volim ovako opušteno, onda ona pošizi. Ne možeš tako, ti si bre poslanik, ti predstavljaš negdje nešto, si ti normalan. Ali, ovaj, eto, ta, ovaj, u svakom slučaju, stvarno da nije nje. I... Da, to sam trebala da kažem, meni je zanimljivo što stalno, ali provlačiš to da bez nje ne bi bio to ne, ne. što jesi zapravo sada. I... Bez porodice, to zaista je tako. Znači, njoj hvala za sve što, što se meni dobro i lepo život u životu dešava. I ja, ja neretko kažem koliko god da to glupo nekada djelo, ali kad bi svi muževi na svetu imali suprugu kao ja, ceo svet bi bio srećniji, tako Evo, da, ovaj... Ja koristim priliku da pozdravim, ali mora. <laughs> Zaista su... je to tako zaista znam i imam da. tu priliku da, da to i vidim. Um, ono što sam htela da, da razgovaramo jeste da, evo ti si o Srpsko napravljaju stranci od osnivanja. Ne? Jedan od redkih ljudi koji su tu od samog početka i koji su ostali, da kažem, dosledni sebi. pa čak i kada kaže Đuka stari radikal, da. tebi to ne smeta, čak se nemaš problem ni sa prošlošću. Da, ha, evo napravimo to... jednu malu retrospektivu posle ovoliko godina, evo i kraj je prosto i 2019. i negde ulazimo, mada znam da ne poštoješ ovu novu godinu, ove, ovaj, ali prosto da kažemo, eto, da se ostvornemo malo na sve ove godine i kakav je sad utisak kad pogledaš. Pa mnogi ne znaju, ja sam da inače... Da se pokajao nekada? Ne, Ili ja se Ja, ja sam inače, ajde da kažemo, politikom, ali, ako počeo da se bavim, tako što, već sam, koliko sam imao, 7-8 godina, tada sam sa pokojnom bakom u Negotinu, gledali smo ono napuštenje Slovenaca sa sedmice Ceka mm -hmm. i već je to mene u veliku ulazilo, Bogu hvala i baba i deda, posebno sa majčine strane su me vaspitavali u tom nacionalnom duhu, oni su strašno od komunista propatili, inače. I e, posebno pradeda kome su o to, oduzeli, građanska prava, oterali ga na robiju, na pravdi Boga, sve im oduzeli i tako dalje, ali su oni ostali dalje onako ono čvrsti, tvrdi nekom je nedavno u negotinu to baš i, i, i pričao da su moji baba i deda pokojni bili poslednji par koji se venčao 49. u crkvi od tada do 90. godina negde nije bilo uopšte venčanja u crkvi toliko su to komuniste bili ovaj, uveli neku strahovladu da nisi ni smijelo da pomisliš da se venčaš u crkvi ali a oni su na neki način stvarno uticali da se vaspitavaju u tom duhu, s druge strane, sa očeve, o, očeva, očeva familija je bila partizanska, celo selo, mog oca je partizansko selo u Bosni i Hercegovini, ali selo koje je strahovito propatilo u drugom svetskom ratu od Ustaša, jer su zaista moju familiju desetkovali i moj deda je ostao samo sa jednom sestrom, ostao je kao siroče, zato što su nam Ustaše pobile, ubile su mog pradedu, odveli su ga kako je NDH tu došla, odveli su ga u Gospić i tamo su ga zaklali. Dedinog bra, rođinog brata a, Pavla, a, to je ed, moj deda stric, on je zaklan u Jasenovcu, a dedina jedna sestra je ubijena ubijena je, mislim, negde kod Srebrenice u, u borbama. Majka je zaklana od strane SS-ovaca kad su ušli, uh, moja prababa, znači, prababa ona je zaklana da, da. na kućnom pragu. Bukvalno. Tako da deda ostao siroče samo sa jednom sestrom i, znate, to se prenosilo, mislim, mi se u Bosnu kad smo odlazili, o tome se i pričalo i kao mali, to shvataš mm -hmm. šta se dogodilo. Imao sam, a kažem sad, da li to je sreće, nesreće, ali otac je hteo da me vodi kao malog još u Jasenovac da vidim da mi ubijem deda strici ja sam s devet godina išao već u Jasenovac, to se dobro sećam, odve me otac da mi to pokaže i tako dalje, tako dalje, pričao mi je dosta o tome. A onda je nadgranja išla, koliko god sad to deluje bez veze, Zvezdni sever. I, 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 ove, Samo sam oni, tekala moment kada će pa to se jeste, provuče kroz te... Pa jeste, jeste raspad Jugoslavia, ja sam strašno kao mali još bio zaražen crvenom zvezdom i sve idete tamo, igrate protiv Dinama, Hajduka, vi čujete te pesme, počnete da se interesujete i tako da sam ja već sa svojih 13-14 godina ušao u Srpsku radikalnu stranku, onako kao klinec, kao aktivista. Rat je uveliko počeo u Bosni i Hercegovini, mi smo i odlazili tamo, naše selo je na nekih pet kilometra vazdušne linije, od prve, od prve linije fronta bilo, i otac je stoji učestvovao u, u tom sukobu i tako dalje. I ovaj, prosto tada sam krenuo u, u Srpsku radikalnu stranku i u Dvojislava Šešelja i stvarno je to bilo nešto popularno i, aj kažem, sa 18 godina sam se zvanično učlanio, ali imao sam staža nekako mnogo više još kog klinac. Tako da ja sam odao od sve 18. godine kada radikali nisu dopuštali da nikako da tu sad kao postaješ član kao maloletnik mm -hmm. i to. Oni su okej, okay. tu si s nama na akcijama, možda lepiš plakate i sve to, ali 18 godina kad napuniš ličnu kartu doneseš, onda tek možeš da budeš nešto aktivniji. I ovaj, ja sam tada ono, prve izbore 97. godine, to je bilo Lilić-Šešelj, to sam onako mm -hmm. baš kao aktivista dočekao, posle Milutinović-Šešelj i sve ono što se zbivalo, ja sam prošao sve stadijume što se tiče stranačkog života i rada. Znači od onoga kad lepite plakate, delite letke, a, a, i dan-danas idem i volim tu akciju ono, od vrata do vrata, zvonite ljudima na vrata, po, popričate s komšijama i tako, znači sve sam prošao od sukoba na ulici sa drugim aktivistima, kad prelepljujete plakate, jer to se dešava i tako dalje, sve, sve, do ovoga, eto, gde sam došao da sam narodni poslanik. Tako da, tog nekog staža i iskustva imam velikog, a opet sad kažem, eto, sad već imam 41 godinu, uskoro ću u martu imati 41 godinu, nekako vreme za mlaći. Znači, neko oni dođu, a mi prvo borci, možemo malo da, da odemo po strani. I kada kažu da imaš tu radikalsku retoriku i to ti takođe ne smeta... Pa što bi mi smetalo? To nije nikakva radikalska, to je srpska retorika. Da, to sam htela da pitam. Šta znači uopšte ta sintagma? Šta znači to? A ne, ne znači ništa. To, zna, to znači pokušaj uh, mizernih ljudi da da na neki način uh, vas naruže. Pričajući vama kao, uau, wow, vi ste, ne znam, nekakav radikal. A, ekstremista, zašto si ekstremista ako voliš svoju zemlju? Šta je ekstremno tome ako voliš svoju zemlju? Pa vajde ekstremno tome ako ti razaraš svoju zemlju, a oni su je razarali a, za strašujuće. problem sa nacionalizmom. To, ja, to je interesantno. Problem. Većina ljudi u Srbiji mm. u poslednje vreme to primećujem, ali ne znam zašto. Ja nemam ste. problem sa nacionalizmom. Šta je tu loše toliko voleti svoju zemlju? Upravo ja, to. Je to ja, ja se ponosim time kad kažem da jesam srpski nacionalista i ja mislim da je to nešto što je veoma pozitivno nacionalizam u svom etimološkom značenju bukvalno podrazumeva ljubav prema otečbeni. Tako da ne znam šta je loše biti nacionalista, svaki Francus se hvali nacionalizmom. Razlika samo negde između tog našeg i, ajde kažemo, tog evropskog, posebno francuskog tog nacionalizma je tome što kod nas ipak ima te svetoslavske crte, odnosno ima dosta toga vezanog i ukorenjenog i sa pravoslavnom crkvom, dok kod Francuza je to onaj surovi, isključiv ljubav prema otečbeni, gde si ti spreman i da ubiješ nekoga, zarad, zarad svoje zemlje. Kod nas pravoslavaca, kod nas mm -hmm. tako nečega nema. Ja nisam spreman da ubijam bilo koga da bi, ne znam, mojoj zemlji bilo bolje. Ja sam spreman da je branim, ali nisam spreman da idem da nekoga napadnem, ubijam i tako dalje, da bi mojoj zemlji ili mom narodu bilo bolje. Tako da, eto, to je ta neka mm -hmm. principina razlika. A kako odgovaraš, recimo, na optužbe kada kažu da si ti Vučićeva produžena ruka, njegov vlasnog govornik, neko kome Vučić govori šta će da priča? A koliko ja znam, ove, ovaj, ti si vrlo ovako buntovno karaktera, ti čak i prozoveš kolege uh, svoje, I, i stranci, i nemaš uopšte problem sa tim i onda mi je to potpuno kontradiktorno. Pa, e, evo ovako, ja i gospod Vučić što... znamo 20 i koliko je, pet godina i tu nekde. Ovaj kako da vam objasnim, on mene u životu nije pozvao. A sad kom ja to, to pričam kad to niko neće verovati? Nikad u životu me nije pozvao da mi kaže mora što i to da kažeš. I smo mi pričali x puta. Pa se on ne složi što sam ja ovako nastupio, pa ne znam šta. Ali nikada se nije dogodilo me zove da kaže, e čekaj, ti ćeš to i to da kažeš, što moraš da pričaš. Ne. To obično vam govore ljudi koji su navikli da primiju naredbe. Jer oni su navikli da funkcionišu po principu mora neko nešto da ti naredi. I prosto projektuju sebe Tako na... Tako je, projektuju sebe u toj priči. Ja, evo, imali smo nedavno glasanje za ove izmene i zakona o agenciji za borbu te korupcije, mm -hmm. onda ne znam, o, a sve je to vezano za izbori. Ja nisam živteo za to da glasam, pa ne, da me Vučić zvao 300 puta ne bih glasao za to. Jednostavno nisam teo za to da glasam, to mislim da je loš. Ko što, evo, ovi članovi Rema, ja neću da glasam za to i tačka, bre. Znači, ne ja možda me natraš da glasam za to, mislim da je to loš. Kraj priče. Svako u životu ima neki svoj stav. Čovek bez stava nije čovek. Ja ću ga ispoljiti u najmanju ruku ako bi negde morao da pravim kompromis. Ja ću to otvoreno da kažem. Ja morao sam da napravim kompromis. Ili neću da dođem da nešto podržim i glasam, ali u svakom slučaju, eto ako baš mož, mora da se ne suprotstavim negde nečemu zbog mira u stranci i zbog mira u državi. Znate, politika ipak je ipak negde stvar kompromisa, da se ne lažemo. Ali postoji nešto što A, se zove stav koji zastupaš i tu je kraj svake priče. I nikada u životu Aleksandar Vučić nije mogu da utiče na moj stav. On jeste meni jako blizak i ja njemu u smislu što se znamo tolike godine, ja znam kako on razmišlja i znam dobro šta osjeća, ali, ali nema neko... potrebe da neko mene zove i da mi kaže šta ću da govorim, a kažem opet to vas obtužuju oni koji su navikli da primaju naredbe. Pa mislim da to posledica, to uvrženo mišljenje je posledica tog stava da ovde u Srbiji ne možeš da imaš svoje mišljenje ako si u politici, recimo da ti moraš da pričaš ono što ti neko kaže, da ideš kod nekog po mišljenje, da zapravo nemaš je, nemaš pa, pravo, pa, pa, da po ulazak u politiku znači nema. Ali to, znači to su upravo takvi što vas obtužuju, znači on nema svoje mišljenje i on je naučio da mu neko sažvaće tekst ili da mu sažvaće mišljenje uh -huh. i onda on to ide tako priča. I oni ne mogu da prihvate da postoji neko ko, eto, zamislite nešto samostalno zastupa. Recimo, često kažu, kad ja imam imamo ove polemike ne znam sa Mihajlović to mu Vučić rekao. Meni nikad u životu, čak naproti, ja sam se svađao sa Vučićem zbog toga što sam ja tako nastupio i stupio pa po Pa se ljute kolege kad kaže što misliš. Ja sam gledala ovdje pa jedan briga, da tekst se napisao valjda na društvenim mrežama gde si tačno raskrinkao ono prilike kolege iz Srpske napredne pa šta stranke, me briga, šta ko da ko se radi. A čekajte, a, a, a šta a, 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 a bi trebalo da ćutimo i da dopustimo da, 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 da pre našim očima se da dešava? da ne, nego me samo zanima da li neke posledice ove ovaj snosi, nosi, nosi, da, zna, nosi ja, ja, ja sam duboko što se tiče naše stranke, ima gomile ljudi, posebno u tom našem uh -huh. rukovodstvu, koji očima ne mogu da me vidi. Ja sam toga svestan. Vi to osetite, kad dođete se rukujete s njima. Mi nismo, mislim, nismo mi budale. Toka godina godine sam tu svašta prošao i znate ko vam šta misli, ali ooj, to, je, to je tako, to je u politici neminovno. Ako imaš svoj stav, uvek će te jedan deo ljudi mrzeti zato što imaš svoj stav. Politici da, čak i da nisi u politici. Politici imate gomilu, oni, oni koji su najgori poltroni, preletači, oni će u svakoj vlasti, što moj drugar jedan danas reče, da i talibani dođu na vlast, oni bi se talibanima približili tome. <laughs> tako prosto ljudi, što bi se rekli, snalažljivi plivaju de, u, u, bilo koje vlasti. Imate ljudi koji čvrsto zastupaju neke svoje stavi, neku svoju ideju. Imate one koji su spremni za zarad, a to čak nisu ni preletači, to stvarno ljudi bez ikakve kičme, koji zarad svog nekog položaja su spremni rođenu majku da prodaju. Imate svega tu. Imate oni koji vas mrze zato što vi imate stave, vi ste popularni, oni nisu, iako imaju milione, mogu da ulože. Svega ima u politici, e, to vam je najbolja škola za život i kako da obstanete. To je, da se ne lažem. E, a sad jedna druga strana priča, ti si po zanimanju advokat, ne znam da. koliko ljudi to zna i da li uopšte znaju. I sad često ti se javljaju ljudi uh, da ih zastupaš misleći da mogu da imaju neku vrstu protekcije. E, to je katastrofa. Znači, I je... to isto zanimljivo. Ne, to je, ne, zato što je naše društvo naviklo tako da sve preko veze se završava ja obično takve ljudi izbacim iz kancelarije. Znači, dođu ljudi, sad on misli, ovaj, ja imam negde nekog sudiju. A pritom sudiju. sam ne zna, prvi put ne, te vidi u životu. Ne, imao sam neverovatne ne, ne stvari, imao sam recimo direktne pozive, ljudi dođu do mog telefona, I onda me pozove i kaže, ovaj, on ima taj taj predmet i tako dalje, pa šta da radim, pa kaže, imam broj telefona tog sudija pa reko, da. šta vi hoćete, samo. molim vas, kaže, da vi pozovete tog sudju, da mu kažete presudi u moje ime, vi ste čovjek sa autoritetom. Ja sam se šokirao bio, nisam mogao da verujem, da, da neko može to da padne na pamet. Um, malo pre isto sam rekao da kad me ljudi tako zovu, pa znaš li, kaže, nekog sekretara u Beogradu, nekom, nekom sekretarijatu ili nekoj u nekoj državnoj upravi, neku, ja, ja te ljude stvarno ne poznem, znači. I trudim se da ne poznem i ne interesuje me da ih poznem. Ja imam inače i same te stranke vrlo mali broj ljudi s kojima se, ajde da kažem, družim. To su neki ljudi sa fakulteta koje sam poznao i ranije. Inače je mali broj ljudi s kojima se družim u životu, to su uglavnom ljudi ili iz moje osnovne srednje škole ili iz fakulteta. To je onako jedan vrlo uzak krug ljudi i ne pravim neka nova prijateljstva, niti se ne zna šta družim sa ko zna kim, imam, što se kaže, imam dobre poznanike mogu da... Ali ove zaista na funkcijama, niti znam, niti, niti ja mogu bre, sad da, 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 tako nešto radim, a ljudi dolaze uvek sa tom idejom da ti sad znaš nekog sudiju, tužioca, pa sad ćeš ti tu nešto mu središ. Ja to ne mogu. Pa teško ja, to, je, to je to... sada da će kod tebe iko da dođe kad si tako javna ličnost i kad znaju ko si i da, ovaj, da ne traži još neku vrstu sudi. Ma ne, si. ma, to, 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 je, to je zaista strašno. Mislim. Šta ljudima sve pada na pamet? ja to ne radim, ja se time ne bavim i radije bih se ubio nego takve stvari da radim. Ali moram da kažem, nažalost nisam ni slep ni glup da se takve stvari dešavaju. I to je toliko očigledno posebno u pravosuđu. Vidite, kad je uveden onaj... Ako je vrlo osetljiva ovaj tema, da. Pa kad je uveden onaj institut priznanja da. krivice, mislim, nekako to je za nas uh -huh. advokate sjajno. Uh -huh dogovorite se sa sudijom sa tužiocem jesli <laughs> mislim... jer za proane period pre 2012 najveća korupcija je zapravo bila u sudu pa upravo. jeste ali I, ne znam Не pa to i ne može ka... da se iskoreni do kraja pa znate, znate šta je ovde problem što ovde ljudi kad kažu vrši se pritisak na pravosuđe neće da kažu od koga se vrši i onda su obično misle to su političari najmani političari vrše pritisak na pravosuđe posle svih istraga pitate koga ćete sudiju nemoj da, nemoj da, mm -hmm. da A političari gotovo uopšte ne vrše pritisak na pravosuđe. Vrše ga, ga određeni privrednici, tajkunije, ljudi koji su ekonomski jaki i koji mogu da utiču, oni on vrše najveći pritisak na pravosuđe. I to je najveći problem. A ovaj, što se tiče političkog pritiska, on je gotovo neznatan. Ima ga, možda u nekim lokalnim samupravama negde, ali on je neznatan. A problem je ovde što čini mi se da ta nezavisnost i samostalnost naših sudija, koji inače ne, ne da nem ništa protiv, nego bi trebalo da se razvija, da ona što bude jača, ali mislim da se ona stravično zlopotrebljava i da zapravo mi sada pravimo jedan sistem koji se zove sudokratija. Znači, da će oni da budu bogovi, sami sebe biraju, oni to traže. Sami sebe biraju, sami o svemu odlučuju, nema nikakve kontrole na njima. To može zaista da dovede do ozbiljnog cirkusa u društvu, tako da ne znam dok li će to i kako ići. Evo uvek ovako oko, da kažem, nove godine krenu te cirkularne poruke sa čestitkama, pozivanju na te događaje, novogodišnje i ostalo. I uvek apeluješ i stalno moliš javnost i ljude koje poznaš da ti ne šalju takve poruke, da ne pozivaju takve događaje. No. Ali recimo kad je bila noć, ta američka, da kažem, zapadnjačka noć veštica, a ovde se Sveti Luka slavi u Srbiji, uh, isto si ovaj, reagovao i na to, što niko nije, svi su onako bili stidljivo provukli možda kroz komentar, ali ti si jedini izašao sa jasnim stavom i rekao da to ne treba slaviti. Pa ja razumem... Gde smo mi zakazali, u stvari, moje pitanje kao narod, kada prihvatamo te zapadnjačke, da kažem, pod navodnicima vrednosti? Pa, I smo Pa u potrošačkom društvu, zato što svi zaboravili ti... Zaboravili ovaj, ovoj... Prvo je to slaviti. ne mogu da nazovem praznikom, to nije praznik. Znači sve to što si nabrojala, to nisu praznici, praznik je rođenje Sina Božijeg, praznik je Vaskrsenje, mm -hmm. to su praznici. A ovo je neki dan koji je da se narodu uzmu pari. I onda imate bar tri takva dana u godini gde su, a ko, kojima prethodi opet čitava ta, ta marketinška zavrzlama, to su vam dan zaljubljenih, takozvani, da, to et. vam je noć veštica i to vam je ova nova godina. A sa 8. martom? A, a, pa između ostalog... <laughs> ali one 8. marti je makar proizašu iz nekog događaja. Dobro, naravno. Ne, Roza Luksemburg je taj dobro, levičarski da. pokret žena i tako. A to ima neki događaj. Ovo nema nikakav. Uh -huh. Ovo je jedna svinjarija najobičnija. Uh -huh. koja je nametnuta tako da se troši novac i da se kupuju gluposti umesto vašoj suprozi, na primjer, da ukažete svaki dan pažnju. Aha. Vi ste se setiti možda tog dana zaljubljenih, pa onda ne znam šta, šta ćete da uradite. To je tako glupo. Inače, ja, ja mislim da kad bi donao poklon za dan zaljubljenih svoje suprozije, mislim da bi dobio ovo <laughs> je glavu iste sekunde. Jer... Bolje nego da ti nosi ne, znači ne. kroz prozor, mnogo si visok. Ne, mo, da... Mo moram da kažem da mi to baš Bog pogleda moja supruga, zaista verujuća žena i ne, ne trpite uh -huh. komercijalne praznike nikako. I... Pa dobro, vi ste se tu našli. Ovaj... Pa moram da kažem i decu zaista da, da smo učili. Recimo, Ta priča s dedam razum, nema ja ništa proti sve to. Da, to sam htela ti pitati. Kako decu sada sačuvati od svega toga kada ih često povede okolina? Pa ne i... možete vi da ih sačuvate, ali me, evo, dečaci su mi već onakom i stariji počeli su da shvatim i su mi objasnili da je to zapravo sveti Nikola. Mm -hmm. a da je mm -hmm. sam dedam raz skrnavljanje svetog Nikola, odnosno komercijalizacija potpuno besmislena nekog čike u crvenom koji je to kao navodno to da li deli deci paketić. to je samo obrkanje pojmova, zapravo niko ovde nikog ne osuđa, nego prosto to su samo obrkanje pojmova. Slažem se, kažem. A mi čak i ne razumemo sama, te njihove praze. Sama pravi. ova nova godina koju ćemo mi sad kao obeležiti, to je čist komercijalni praznik gde se troši novac bez ikakve potrebe, u vreme Božićnog posta koji bi trebalo da nas dovede zaista do one prave radosti, a to je rođenje Sina Božije koje moramo da svakako proslavimo. Ne moramo, nego je potrebno ga proslavimo zato što se je spasitelj rodio. A sad, zamislite u vreme Božićnog posta, sad ću da obeležavam nekakav komercijalni praznik bez ikakvog razloga. Ok, ne, ne, ne osuđim nikoga, a ljudi, dajte malo uzmite naše lepe običaje, našu lepu tradiciju, dajte malo da budemo a, privrženi tome, a ne budalaština, mislim. E, pa to je sad sledeća tema. E, sad kad tema... smo već kod noći veštica, to je još dodatno opasno. Da. To je čiji satanizam, mislim. A to sad treba da kažem, ne, prvo ljudi ne razumiju, mislim da prvo ne razumiju o čemu pa, se radi, pa o čemu ne, je reč zapravo. Pa ne, ali je nastao, negde u Škotskoj taj praznik gde je nastao ovaj takozvani praznik, uh, gde su ga posvećivali mrtvima. A onda je iz toga, iz čitave te priče, mm -hmm. nastala ta takozvana noć veštica. Mi, znate, imamo ko na zadušnice, ovaj, pa zapo, setim se i odem zapalim sveću, sveću pokojniku ili, ili odem na grobi i, i, i pomolim se gospodu da ga u, u carstvo nebesko drži, tako, carstvo nebesko drži, a ne da ovaj noć veštica obeleža, mislim, ko je to idiotizam, još gore, što se to, čini mi se, na dan svetog Luke ovaj, da, obeležava, a i tada još jedan veliki svetac, zato je kod nas, inače, sveti Luka crveno slovo, mnogi ne znaju, Cetinski. sveti Petar Cetinski, tako je, uh -huh. koji je, eto, ovaj veliki srpski svetitelj umesto to da obeležavamo i da da deci na primer tog dana pričamo o veličini Svetog Petra Cetinskog na primer ili o samom apostolu Luki ne mi ćemo da pričamo o budalaštinama kao što noć mm -hmm. veštica već. E da li je to zato što porodične vrednosti polako odumiru da u Srbiji da uopšte porodica kao institucija ili kao uporište kažem svih nekih pravih vrednosti nekako pa jeste nažalost je neste. na, nažalost smo dugi niz godina slušali Bogu hvala to više ne slušamo i e, Mislim da danas, evo, imamo neko poboljšanje u natalitetu, a i mm -hmm. zatičem sve više svojih prijatelja koji imaju, odlučuju se već i na treće Dobre, dete. Dobri ima kampanju sjajnu za to, da. Ali mi smo dugo godina slušali kako je porodica budalaština, kako je brak i idiotizam, kako je to strašna obaveza, onda je šta će na više od jednog deteta i slične gluposti. I onda vi vidite da je to neko radio vrlo svesno. Tako su uništava na nacija. Šta se tu znači, šta će mi više od jednog deteta, pa što si tako sebičan na kraju kreva? Pod uslovom da može, tako ako ne, ne može. Svakako, ne, ne govorim ovde o, ne de Bože, da, medicinskim da, dobro, razlozima. Dobro. Recimo, ja sam veliki protivnik abortusa. Ja to sad javno, kad bi ovako mm -hmm. govorio negde, da se zalažem, da se to uvede, ta zabrana, mene bi osudili. Zato što a, bi mi rekli, ti si retrogradan, ti si ne znam kakav, krši ženama ljudska prava. Čekite, to dete u stomaku majčinom, on je živo. A kada ga ubijete, li vi kršite njegova ljudska prava? Šta se to znači? Razumem čak i tu situaciju silovanja, kada ne da je, ne daj Bože, trudnoća nastala. Pa razumem i gnev te majke i, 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 i ovaj, kako ona se osjeća. Ali, Bog je dao tom detetu, dahnu moj život. Imamo li mi pravo da ga oduzimamo? Kažem, razumiju medicinske svrhe kada se to dešava, kada zaista može doći do smrti majke, to ne, ne želim ovo primera, ali, da ulazim u ova dva primjera. Ali ovako, mi koliko abortusa izvršimo godišnje, a a pričamo i žalimo se, ne znam, na natalitet. Pa zašto to radimo? Zašto, zašto smo tako masovne ubice postali? Znate, to je veliki greh, to je strašan greh. Ali vi to ovde nekom da govorite, oni će vam reći, vi ste retrogradni, vi kršite ženama ljudska prava, vi ne znam šta. A niko ne postavlja, čekaj, kršiš li ljudsko pravo tom detetu u stomaku koje je začetao? Kako ti nije stid? Drugo, znate šta, ovde se neki parovi ubiše živi da de dobiju dete. Mole se Bogu, pa idu na van telesne, pa ne znam šta. A ti, Bog ti dao tu sreću i ti bez ikakvog srama odeš i ubiješ to stvorenje. To je čisto ubistvo. Nema razlike nikakve. Tako da, ovaj, e sad, Ja naravno znam da to da takav zakon nikada neće doći. Jer ne, nikad ne reci nikada, ali nisam siguran, bar ne za mog aktivnog bavljenja politikom će doći na dnevni red. Ali dobro, makar mogu da pričam i da govorim i da kažem da sam protiv toga, da je to čist idiotizam i da, i da ta priča o ljudskim pravima ne može ljudsko pravo iznad života da bude. Život je ipak osnovno ljudsko pravo. A sa uvođenjem termina roditelj 1 i roditelj 2, o čemu se priča nešto ne posljednje vreme, na, da li postoji ta neka mogućnost da će doći i kod nas ove, prosto na dnevni red, ne, takve znam, stvari? Znam, šta, pitate, pitate me o gej brakovima, o takvim stvarima, ja sam veliki protivnik toga i... Znate, <hums> aj sad da se našalimo, ali Bog je stvorio Adama i Evo, ne, mm -hmm. Adama i Stevu, tako da... Ovaj, to je prosto tako. Bogu fala, moram priznam, da mi nije jasno kako neki muškarac može da voli muškarca, pored toliko lepih žena i obrnuto neka žena da voli ženu, a toliko lepog muškog sveta ima, mislim, to mi nikako nije šlo u glavu, ali, uh, znate kako, nisam da se proganjaju ti ljudi, ali baš da se to da, dozvoljava usvajanje dece, da oni vaspitavaju decu, da se venčavaju brakovi, to to zaista ne može. U srpskom društvu to zaista ne može. I to nije nikakav napredak jednog društva. Napredak jednog društva da ima više dece, da ima više radosti. Ne mogu dva muškarca da dobiju dete. A priznati da baš ovako imaš dosta hrabrosti da sve večeras ovo izgovoriš. Hvala ti na iskrenosti. Svakako, nadam se da nećemo svanuti u sekvencama na YouTube-u. Zna me zašto ja, pitate zbog, zbog premirke da. Brnević. Zna me to... ovaj... I, pa, koliko znam, ja, nemaš problem. Ovaj, ne, ne, pa sam ja čak i s, s njom. njom. Ne, ne, pa diskutujemo mi o tome. Ali ovaj, prosto, ovaj, a, tvoj neki stav koji je od uvek takav. Ja, ja moram da kažem što se nije tiče, meni to bilo u početku kada je sam gospodin Vučić odabro, ja sam to znao dosta ranije da će tako nešto se dogoditi. I bilo mi ono kao čeke breg gej premirka i to. Međutim, kod nje ipak postoji nešto veoma važno što, što ljudi ne znaju. Ona nije od onih koji to radi iz čistog marketinga. I ona nije od onih koja to koje to nameću. Ja je na to me ipak zahvaljujem. Jer sa sa pozicije Da zapravo nikada u javnosti nismo videli. Ne, sa pozicije ne, premijera ona bi svakako možda mogla da... da vodi agresivniju kampanju za te gej brakove, gej prava i ne znam šta, ona to ne radi. Jer duboko svata kakvo je srpsko društvo i da to nije baš prihvatljivo ovde. Mhm. Mm za razliku od ovih profesionalita, da te geva ili, ili kako bi to naš narod rekao. Ja sad pripučujem profesionalni kej. Pa, pa profesionalni, <laughs> da. Pa sad ću vam objasniti, to su ovi koji namerno snimaju razne ta udruženja znaju da Evropska unija grne pare daje za ta udruženja. Aha, I tako znači se, nisu iskreno dao to. Tako se kreći. pere novac. I onda oni koji zaista to jesu negde u... Uh -huh. I koji to zaista tako osjećaju, suštinski ne mogu ni da dođu do nekih prava zato što ih ovi ovaj brukaju na neki način. Uh -huh. Bukvalno peru novac. A, tako da, dobro je što nema više onog proganjanja njih a, što je ranije bilo i sam sam učestvovao u anti-team gay paradama i a, ne stidim se toga ni malo, ali mislim da je efikasni metod ajde kažemo suzbijanja te njihove kampanje upravo tome da ih ignorišete. Jer do, onako dok ih niste ignorisali oni su dobijeli milionska sredstva iz Evropske unije jer stalno se kao daje novac za nekakvu borbu protiv fašizma, onda oni imaju znate dosta para za marketing za ovo, za ono a ovako kad ignorišete i kad dopustite to čak, eto, oni su se nešto negde prošetali, nikom ništa, to ovaj, jedan dan se o tome priča i zdravo doviđenja, znači o tome se više i ne govori, tako da, to je to. Ja ovo sad ove, za kraj ću da te pitam još malo oko političkih tema. Moram da ne bismo sada ponovo ponavljali po stoti put priču o tome kako opozicija kuka, da ovde postoji neka vrsta medijske blokade i ostaloga. Evo danas su svi mediji objavili šta je Tadić rekao apropo Vučićeve izjave uh, na kineskom. Uh -huh. Rekao je kako je to velika tuga za Srbiju. Ne znam šta je to značilo i ne znam što bi to bilo tužno nek da neko tečno govori o strane jezike. Radilo se o potvrdio tako gostovanja, ispravim ako grešim, Vučićevog u Kini u aprilu koji bi trebalo pa, da se odigra. Da, da, evo, kad smo Eto. već kod toga, mene bi bila mnogo veća sramota ovaj, da sam predsednik Srbije, a da onda kažem u televizijskom intervju da mi to nije ponos i da ne osjećam neki ponos što sam predsednik Srbije. To je Tadić rekao. Mm -hmm. To je strašno. I to pred hrvatskim novinarom. Možda znam, jeste hrv... novinar hrvatske televizije koliko bio šokiran kada je čuo jedan takav nenormalan stav predsednika tada Republike koji kaže da nije baš mnogo ponosan što je predsednik Srbije. E, I to nije samo jedna e, čudna je izjava u njegove karijere. pa, karijere, bilo ih je milion. Da. A to je baš tuga. To je baš tuga i glupo mi dalje da komentarišem, a Naravno Zatim... ovde se ispostavilo da čovek radi za kinesku firmu još neku mislim čak i taj podatak postoji, videla sam danas ako je to tačno Pa ja sam Onda... da nešto u Telenoru bio, ne znam sad a, da, li da, da li je znam. Nije to... ni važno. Ne znam, ne znam, da zapravo ne znam šta je znači komentar, evo. Pa da ne, visko. ne znam, ja volao bih ja da znam, ali valjda je želao da se napravi pametan, a nije mu baš išlo, bez obzira što mi je bio gimnazijski profesor. Ali, kako god. <laughs> Dobro, novinari su to jedva dočekali, to samo govori da će i dalje ovde da vlada bulevarska štampa i tabloidi i da više. Da li uopšte ima govor o političkom nekom objektivnom ja, novinarstvu ja danas? Ja sam iskreno, na ja kažem... Ja, ne možemo i da utičemo na vlasnike privatnih medija, šta će da. mi da puštaju. Ljudi puštaju da bi zaradili, to je biznis koji svaki drugi. Možete li sad kažete, vlasnik ove televizije vidi ti moraš da puštaš ovaj, klasičnu muziku, ako on nema gledanosti, i niko neće se reklamira kod njega koja je klasična muzika. Znači, narod voli nešto drugo. Ali priznem da mi nedostaje, a ozbiljna analitička štampa, koja, nažalost, nema nikakvu čitanost, ali ima ljudi koji su ozbiljno bave znate, o politikom ili, ili nekim događajima i, i željni su analitičkih tekstova, to danas nemate. Priznam da mi to jako nedostaje. Priznam da mi nedostaju dokumentarne emisije. Ja se to strašavalo da gledam i dan. Danas, onda, recimo, gledam te dokumentarce po raznim tim kanalima. Ja, inače, ne gledam televiziju. Ljudi to ne mogu da prihvate. Глупо je, znam biste, bavite se politikom, ne gledate televiziju, ja ne gledam stvarno televiziju, gledam kada je futbol, na primjer. Ali ima na RTS-u sjajan kanal Trezor. E, то гледам. Trezor, e, to gledam. Te, to, to, da. to, to, to gledam, ima, recimo, skinu sam na aplikaciju, uh, pa, da, baš, RTS Planeta. RTS iso. Planeta, da. I onda to gledam, da. uh, moram priznat, čak i na, i na e, SBB-om, oni imaju jako nekada dobre filmove, sa Netflixa često skinem jako dobre dokumentarce. To da gledam, uglavnom, preko YouTube-a, što mi je zanimljivo. Ako mi neko baš preporuči neku emisiju, da gledam, ali televiziju, sa ljudi će se šokirati i reći šta ove traši u politici, međutim, zaista, Dobre, zaista je do, do, tako. Dokle dolaziš Uglavnom, u, u televiziju, to je dobro. Ne, jedino, jedino što na televiziji stvarno onako gledam, to sad su ovi dečaci mi porasli pa vole sport, onda gledamo futbol i, i, i gledamo sportske te neke... A pa neke dečaci misle. se i bave, je li tako, sportom? Da, da, moram da, se pohvalim, položili su za žuti pojas u judo, mali su onako, judo. imaju, evo, špet i četiri godine. E to tebe da brane kad te napadaju svi ovi. Pa, nije, judo je, ja sam to dosta čitao, šta da ih upišem. Želeo sam se baviti sportom. Tata je inače dugo godina bio i futbaler i, i, i bavio sam se sportom i vatrin se navio od Crvene zvezde. Ja da se dugo razmišljao šta da ih upišem, a da kao tako mali već steknu neke navike. Onda su mi ljudi rekli da je najbolje i stvarno sam posle čitao džudo i plivanje su zaista dva najbolja bazična sporta, s tim što u judovu skroz motoriku razvijaju i uče se strahovito disciplini. Meni znači to bila fizički žen... i, mentalno, ovi, i fizički da. i mentalno. I fizički i mentalno i, i uče da, je, da, poštuju protivnika i uče da poštuju trenera, pre svega kao autoritet. I moram priznati da su tu jako, jako, jako napredovali. Ponosno sam njih položili su za žuti pojesto. Prvi, onako veliki <laughs> uzvijek <laughs> njihov. O, tako je, da, da eto, idemo na džudo i, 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 i trudim se da ne propustim ni jedan trening gde ih ja ovaj, ne vodim. Znači ja, koliko god mogu, stalno sam sa decom, znači i, u, trudim se da utičem na, na njihovo vaspitanje i na obrazovanje i na sve to. Vodim ih uredno ja na džudo i to je, to je, to je, to je onako moje lepo provođenje vremena, pratit će njihov razvoj nekim. Sjajno. I evo, ovaj, pitaću te još samo za izbore. Znam da mi nećeš ništa reći, ali da pokušam. Da. <laughs> Kako su očekivanja? Ovaj, idu tako lokalni parlamentarni izbori? Ne znamo da li će biti taj 26. april ili maj. Mi je sada u ovom trenutku sad ni datum toliko bitan, nego eto, prosto samo Moja tvoje očekivanja. Moja lična ili, ili očekivanja pa, stranke. <laughs> kažem tvoja, ja očekujem da kažeš da opšte da očekivanja. <laughs> tako pa da... dobro, ovaj, izbori su praznik za narod, pa sad... Mm -hmm ljudi neka odluče, ako smatraju da je ovo dobro što smo radili, neka daju nama glas, očekujem da, da pobedimo, to je definitivno, ali, znate, prvo skoči pa reci hop, mora dobra kampanja da se uredi, a što se tiče mojih nekih ličnih očekivanja, šta bih ja voleo, znate, niste vi neko ko odlučuje, ipak mora da poštojete volju i stranačkih kolega i samog predsednika stranke i dogovorate se. Ja lično bih voleo da onako posle tih izbora više nemam nijednu jedinu funkciju tako da ovaj sa strane negde sedim fino i da da pratim politička zbivanja da pomožem svojoj stranci na skroz neki neki drugačiji način Ja ću samo za kraj da ti poželim sve najbolje za Božićne praznike. Evo, ovo gradit ću sam, znači, oh, samo za Božićne. I ovo ovaj je kažem da Nova godina ne može pre Božiće da bude. Eto, pozdrav i da. Maju. Hvala. I vidimo se, naravno, ove, sledeće godine, pa ćemo da pričamo ove, malo više o izborima. Da, obok. Poštovni gledovci, hvala što ste bili večera sa mnom. Vidimo se 2020. Prijetno.